Po bolj zgoščenem urniku tekem in 3 zaporednih zmagah ekipa ta teden na soncu pili formo za preostanek aprila in začetek maja. Z nasmehom se z gostovanja proti Gorici vrnil tudi Saša Juhović, ki je zabil svoj debitantski gol. Naravno sam srećan zbog toga. Najsrećniji sam što je to bio prvi gol i što je poslije toga naravno i krenulo u toj utakmici sve dobro, da kažem. Tako da najsrećniji sam zbog toga što smo pobedili. Naravno da je lepo uvijek da se da gol, ali najbitnije je da smo tu prošlu utakmicu pobedili i okrećemo se narednoj utakmici. In kot so novinca v vijoličnih vrstah podučili tisti z daljšim stažem, je bilo treba prvi gol tudi dodatno obeležiti na sladek način. Pa dobro, to je onako, vidio sam da je to i ovdje običaj, to je i kod mene tamo u Srbiji običaj, tako da kad se postigne taj neki prvenac, a i odmah posle postignutog gola par iskusnih igrača mi je reklo kao torta mora odmah da se donese utorak, tako da jeste da to onako neko, što se kaže, protiv uroka malo da se donese, da se počasti. Misli so medtem usmerjene že v nadaljevanje prvenstva, po 3 zmagah se je vrnila samozavest. Igra bo v nadaljevanju še boljša, je prepričan branilec. Ušli smo u jednu lepu formu, kako rezultatski, tako i igrački, tako da veoma smo zadovoljni zbog toga. Jedino što nam preostaje jeste da nastavimo u tom ritmu. Mislim da se vraća polako i samopouzdanje, što je jako bitno, tako da kroz ove 3 utakmice, kroz 3 pobjede, mislim da smo onako na jednom lepom putu da i dalje idemo u naredne pobjede koje sada dolaze, ja se nadam. Sledi najbližje gostovanje proti Aluminiju. Je Ivković konec februarja debitiral na uradnih tekmah. Takrat sicer brez končnega veselja ob zmagoslavju, zato pa sedaj zaradi tega nekaj dodatnega motiva. Imali dosta šansi, dosta se ispromašivali, dosta nismo imali sreće, tako da ajde kažem da se to sad sve vrati sad u subotu i bit će odlično. Mi kroz ove prethodne utakmice gledali smo samo sebe, tako da desilo se to da smo prepolovili, da smo se približili, ali opet i u narednu utakmicu mora da gledamo samo sebe, da u svaku ulazimo da pobedimo i naravno ne trebamo puno da gledamo šta drugi rade. Gledamo samo sebe, pokušamo da svaku narednu pobedimo. Prva od 9 v soboto popoldne v Kidričevem.